Evo, Boga mi vidiš. Hvala Bogu. Da palim sve cijelu kuću. Ko? Pa ne znam. E, prvo je ovaj prozor razbijen i ovu sobu, evo ovdje su prošli. Vrata su, kako su oni to razbili vrata, ja ne znam. Vidiš, vrata su razbijena. Čuk, to je to. Evo krevet, oni su njega zapali, ovo je nešto šta je sad došlo u eksplozije, mi to ne znamo. Tu mi je krevet, evo stolica je zapaljena, jedna i druga. Evo i sto je isto oštećen. Tako, prinala neke igračke, a unutra inače nisam otvorila, može biti, tu imam samo jedan servis, čaša i tako nešto. Da li to je tu stoji ili ne, ne znam. Sve je izgore, nema ništa. Komoda je sve izgorao, oštećeno je sve, električni šporet isto i on je oštećen, ja mislim da od njega nema ništa, ja ovo da vratim neću ništa, niti ću da vratim ovaj šporet, mene ovo ništa ne zna.